Restorani i kafići će 31. decembra i 1. januara raditi do 18 sati. Prehrambeni objekti do 20 odlučeno je na današnjoj sednici Republičkog kriznog štaba. Inače, režim rada koji je važio prethodnih dana biće na snazi od 2. do 11. januara. To znači da će tim danima ugostiteljski objekti i tržni centri raditi do 20 časova, a prehrambeni do 21 sat. Za sutra je zakazana sednica Vlade Srbije na kojoj bi trebalo da budu usvojene mere koje je krizni štab predložio na današnjoj sednici